Prvi pomen mehana u Pirotskom kraju seže u 1696. godinu u zapovesti turskog sultana o zatvaranju svih mehana u Pirotskom i Plovdivskom okrugu. Prvi zapis o kafani u Pirotu je iz 1825. godine. To je bila mehana Hadžineše Filipovića, veoma uglednog pirotskog trgovca, naravno hrišćanina. Ideja o samoj o toj o samom o samoj knjizi javila se kada sam naišla na jedan spisak popisatih slugu i sluškinja u Pirotu iz 1881. godine i u tom spisku sam naišla na dosta kafedžija, na veliki broj, tačnije na 65 Od kraja 19. veka do kraja drugog svetskog rata u Pirotu je bilo između 60 i 80 mehana i kafana. To ne treba da čudi jer je Pirot tada bio veliki trgovački centar, zahvaljujući i uspehu pirotskih trgovaca i hrišćanske trgovine u Tursko doba, kaže Panajotovićeva, a mehane i kafane su se veoma razlikovale. U kafanama se služila samo kafa, dok se u mehanama, kao što i sam njen naziv kaže, mej i hana, mej znači vino, na persijskom han kao odaja, prostorija, samo vino. Dakle, alkoholno piće se moglo dobiti u mehani. Krajem 19. početku 20. veka počinju da se javljaju prvi hoteli u Pirotu. To su, na primjer, bili danas građanima poznat hotel Nacional, zatim hotel Makedonija, hotel Srpski kralj, hotel Esnaf i to su bili, uh, bile su prave, um, prava mesta okupljanja tih gradskih slojeva, znači svako je znao u koju kafanu ide, naprimjer radikali su imali svoju kafanu, demokrate svoju kafanu, seljaci svoju kafanu, tako da jeste svaka kafana u stvari oslikavala um, taj neki soj ili sloj ljudi koji su je posećivali. Ovi objekti bili su i mesto za putujuće bioskope i nastupe putujućih pozorišta. Izdavač knjige o starim pirotskim ehanama i kafanama je Muzej Ponišavlja.